YouTube-u kaže jedan gledalac, ako ispunite obećanje sa zakonom o poreklu imovine, oni će se boriti do zadnjeg da ne dođete na vlast. Nek se bore. Borit ćemo s imi. Zašto ste vi drugačiji? Svi su oni tako pričali pre nego što su došli na poziciju, u poziciju vlasti. Jesu, ali nas nemaju fioci. Mogu samo nešto da nam izmisle. Znači, vi imate situaciju, znate kad ste najdraži strukturama na vlasti, službama i ne znam kome. Kad nešto, kad se negde vi okoristite, kad nešto negde ćapite, kad ne, onda vas imaju fioci i onda mogu da vas ocenju. Mi smo svi čisti. Niko od nas pre toga nije bavio politikom, niko od nas nije živeo od politike, niko od nas se nije okoristio u javne resurse. Saša Radulović je bio ministar 4 meseca i 23 dana, imao je budžet od 300 miliona evra s kojim je mogao da raspolaže kako je hteo. Obično u takvim situacijama, običaj je, tradicija u Srba, da onda ti tu uzmeš malo, 5 miliona, 10, malo ćapiš za sebe, Bog da te vidi. E to kad uradiš, onda mogu s tobom šta hoće. Mogu ti narede da moraš da budeš ministar, mogu da ti narede da pevaš, moraš da glasaš kako hoćeš, moraš u koaliciju koju oni kažu, jer u suprotnom, izaći će na videlo da si ćapno ovo, da si ćapno ono. Pošto Saša Radulović pipno nije i nije dao nikom drugom da pipne ništa iz tog budžeta, oni ne mogu, nemaju ga u fioci, ne mogu ništa, ne znaju šta će s njim, nego onda moraju da izmisle. I to ne mogu da izmisle ovde, ali ovde ga ljudi znaju. Znaju ga ljudi. Mi smo, cijela država je jedno veliko selo. Znači, kada kažu, svet je mali. Neko uvek zna nekog ko zna, nekog ko zna nekog i ko zna kako neko živi. Eto. I lako dođete do toga da čujete iz komšiluka. Zna se da čovek ne krade, da je čovek pošten, da nije ništa ćapo, da stvarno hoće da uradi. Onda šta oni urade? Onda izmisle. Duguje Saša Radulović u Americi, možete misliti, $1 milion poreza. To je bila ta izmišljotina, ali nisu znali šta drugo morali na što izmisle ljudi. Znači, nama mogu samo nešto da izmisle, a da pokažu da smo mi ovde nešto ćapali, ne mogu i samim tim ne mogu da upravljaju s nama. Mogu samo da se bore, da izmišljaju, ali borit ćemo se i mi. 6. godina kako se borimo, 6 godina pokušavaju da nas zatru, da nas satru, da nam pokupuju ljude, da svašta nešto. Mi opstajemo i sve smo čvršći i sve više rešeni da dođemo u poziciju da konačno uvedemo red, jer znamo da red može da se uvede.